A današnji roditelji, pod ovom utjecajem zapadnom pedagogijom, ne samo da ne znaju, nego nisu u stanju da nešto zabrane. Kaže, sine, vidiš ono tamo? Nemoj da te vidim da si prišao. Kaže, meni je baba govorila, nemoj da guraš prste u steker. Naravno, prva reakcija deteta je, postaje radoznao, baba što hoće da uradi. I sad ti moraš da se pobrineš zato što si to rekao, da mu denfuješ tu radoznalost, da to ne uradi, jer si kad ti podstakao. I sad ja slušam radio i gledam ono, znaš, pa pozadnje, gde su ti mali ljudi, majko mu čujem ih da pričaju, ali nigde ih ne vidim. I zaključim da oni, da su oni u stvari u špekeru. Ili i baba, ili ne znam, da li je bila u dvorištu, da li ja ih isključim i ja se ono štekam. I ova dva prstana. Dovde mi je došla struja. Sećam se, nije došla od ramena. Trgao naše. Kao ime je to zviznulo. I onda shvatiš, pa rekla je, baba, nemoj to da radiš. Više mi nije palo na to. Pa ja i dan danas kad uključujem ovaj punjač za mobilni vodim računa, kako ga držim, dobio sam lekciju. A šta to znači? Pametan dobio lekciju odmah. Koji zna da sluša starije? Omladina, naravno, uglavnom ne sluša starije. Pa se onda događa, sine, nije ona za tebe, kako peva i u grupa, nije ona za tebe, idi napise, zapatit ćeš, ali proći će te. Ne, on se oženi, onda znači, čale, ova mi žena nije dobra, vidiš, svake subote i nedelje dolazimo kod vas na ručak, što nas ne oterate? Pa sine, ti si izabrao. Pa bio si u pravu. Šta će sad? A šta sad? A ako ti nije dobra, odakle ovo troje dece? Pa kako sad to nije ti dobro, imate troje dece? Ima takvi slučaj. Što nisi to rešavao na vreme? A, dobro, mlad čovjek neće slušao. Mora da opali glavom zid da bi starijem priznao da je u pravu bio. Ali zgazili smo to iskustvo potpuno. Tako da to, ja verujem da roditelji mnogi to ni ne spominju. Šta je zabranjeno? I šta neće dobiti? Šta neće? Naročito od prajlije oca i majke. Šta neće dobiti nikako? Neće dobiti motor. Neće dobiti motor. Kod nas dobije na loto pare, prvo sinu kupi motor. I razbije se. Pa ne može motor da se vozi sporo. Evo ja ovako motor da sednem na motor, vuklo mi da mi ide 180 na sat. E to priznaje. Ali zato se momku ne kupuje motor. On će da vrišti jedno vreme, kuka da, a kakav je ovo otac, nikakav, keo daje ovo, utiči na njega. I smirit će se. Evo, klinac je pre neki dan ukrao kola, 14 godina i slupao se, poginuo. Zašto? Pa nije mu bilo zabranjeno. Ili puštaju djecu da voze, ove džipove i ne znam nija šta. Ja sam ga naučio, on zna, pa da, još zna. I onda, šta, nemoj da kukaš, onda kad se nešto desi. A to je ta pedagogija koja se potpuno raspala.